Zamenik predsednika Saveta bezbednosti Ruske federacije Dmitrij Medvedev nazvao je Evropsku uniju 51. državom Sjedinjenih američkih država, nakon što je predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen obrisala objavu na Twitteru o gubicima oružanih snaga Ukrajine. Medvedev smatra da je dobila packu iz Vašingtona. Besna tetka Ursula je na svom Twitter nalogu obavestila svet o gubicima od 100.000 vojnika oružanih snaga Ukrajine. Objava je izbrisana i uređena. Očigledno da je tetka dobila ćušku iz Vašingtonskog regionalnog komiteta. Izgleda da je bilo bolno. Sve ovo izgleda krajnje ponižavajuće. Nema Evropske unije, postoji država broj 51, napisao je Medvedev. Ranije je šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen postavila objavu u kojoj se navodi da je prema dosadašnjim procenama nastradalo više od 20.000 civila i 100.000 vojnika Ukrajine. Kasnije je iz pisane i video izjave šefice Evropskog komiteta potpuno uklonjen paragraf o broju poginulih i povređenih. Kako je portparol Evropske komisije Dana Spinat objasnila na Twitteru, izjava je bila netačna. Procena korišćena u izjavi von der Leyen zasnovana je na podacima iz spoljnih izvora i treba da obuhvati broj i mrtvih i ranjenih vojnika.